I pozdrav svima ljudi, danas ćemo malo igrati Sword Builder. Ljudi, danas pravimo jedan tim, to je italijanski tim, pa hajmo da krenemo. Na golu će biti Buffon. Što su uvezana slova? Buffon. Ajde. Buffon. Nešto neće da čita, ne znam šta mu je. Buffon, ajde. Buffon, no. Evo ga, Buffon. Ovdje ćemo ići Giorgio Chiellini bili. Za drugog center beka će ići Barzagli. Ajde. Barzagli. Ljudi, što me nervira ovako kad neće da čita. Evo ga, Andrea Barzagli. Pa za leo beka Evra. Znači bit će Evra. Patrice Evra. Za drugog Ceres. Multica Ceres. Kako već neko kaže. Kako ko voli. Ajde brato, čitaj se. Ajde. S. Ajmo. Čitaj. Ne, sad ću daći. Ajde ljudi moji, zeznuli smo se. Ajmo opet iz početka. Znači zeznuli smo stisnuli slučajno ovu stranicu, ali smo trebali. Pa hajde. Nisam trebao to da uradim, izvinite ljudi. 4-3-3 formaciji. No na golu. Znači Buffon na golu. Ne znam kako može, ne mogu razložiti kad bude. Gianguli, ja mislim da se tako kod. Gianguli. Buffon. Ovo ćemo čitati. A ljudi što me nervira ovako. Ajde Buffon. Ljudi što me nervira ovako. Kako me tako ljudi me nervira kad neće da očita. Ovo su ljudi tekovi. Ti su tekovi bre. Ljudi, po treći put ulazim ovdje, po drugi put. Znači ja ne znam šta će da bude, ali se epizoda odužila. Ajde. Buffon. Očitaj se, brate. Sad da idem da snima se. I treba da snima preko Bandicama.
A, još to me nervira ovo, ljudi moji, ovako. Evo ga, izaš. Ponovo, jao. B, U, P, K, O, N. Ajmo. No. Ajde, čitaj se. Ljudi, mnogo me nervira ovo kad ovako. Ovdje čitaj se, šta više čekaš, kako me nervira. A sve sam? B, U, F. F, O, N. Ajde. Ajmo. Evo ga, napokon je izašao. Dio, ljudi, samo se epizoda odužila zbog Bufona. Evo ga, Kelini. B, A, Z, B, A, R. Barzali. Evo ga. Ovdje idemo Evra. Znači Evra, tu se imamo tim pozad, nema veze. Izvinite zbog toga. Evo ga, Patricija Evra. S, A, T, E, R, E, S. Martince Cijeres. Ezra, Si, Ema. Idemo. Vidal. Ajmo. Evo ga, ljudi, Arturo Vidal. Za drugog, Pogba. Znači Pogba. Evo ga, Paul Pogba. Za drugog, Pjanić. Znači to je dečko sa Balkana, igra za Bosnu i Hercegovinu. Sad za LV, Žervinja, ljudi. Ko? Žervinjo. Ja tražim Žervinja, ne Švajnštajger. Evo ga, Žervinja. Za LV, Viktor i Barbo. Znači Barbo, dečko je ekstra, igra za Romu. E sad, ljudi, za ST. Znači špica, ja sam se odlučio za Iguana el Teveza, znači ja sam se odlučio za Tevez. To je, ljudi, Carlos Tevez. Ajde, čitaj se. Evo ga, Carlos Tevez. Znači ST, ok, ljudi, to je to što se tiče ovog italijanskog tima. Znači, to je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!